Imam 11 godina i živim na Kosovu, ali ne u kući u kojoj sam rođena. Naša je bila u drugom selu, izidana od cigle. Posle dešavanja u martu ove godine, ostalo nas je samo šestoro u školi. Svi drugi su otišli. Mama, šta se desilo? Stani! Spakujte se i odlazite odavde. Vlast koja je zadužena za nas kaže da se ne brinemo jer nas oni čuvaju. Čuo sam sve što se desilo, evo. Ti misliš da će ljudi da ostanu ovde za tvojih 5 metara žice? Potreban si nam ovde, ne smeš nikako da odeš. Od Uskrsa nam struja sad nestaje svaki dan. Noću skoro više uopšte ne spavamo. Veliki je strah među ljudima. Ne mogu da nas zaštite od straha. Niko ne može.